Welcome to stream, sir. Good game, sir. Ajme, ja ovo moram da vodimo na more, brati. Što sam opet crni, brati? Dobro, D4, skakač F6. Hoćeš možda da uđeš nećeš u, kako se zove London, Daming Gambit. Hoćeš u Daming Gambit, prijatelj. Ajde vidimo kako, prijatelju, igraš Daming Gambit. Treba mi za novine. Dobro, igrano mnogo puta, analiziram mnogo puta. YouTube kanal Data Chess, naravno sve možete pogledati. Ajde vidimo, prijatelju, kako igraš Daming Gambit, treba mi za novine. Na to, B6, u to odigraj, prijatelju, gde si ranije bio, gde si ranije bio, prijatelju, to da igraš. E sad već možemo da diskutujemo pozicije. Znači, Karlsbad, pešačka struktura, D3, D4, E3, ja imam D5, C6, gde mu je B5, A5, B5, tu da me čačka, dobro. Ali ovo mu je ideja da prebaci lovca. Igrano mnogo puta, analizirano mnogo puta. Dobro, prijatelju. Sad ću da vrati lovca. Ajde. Valjda znaš da do 90-og. Nemoj sad, prijatelju, da ti staje sveska. Tu, to mi ideje. Vidi ovo nisam očekivao, ovaj potez. Priznajem, ovo mi malo iznenadio s ovim potezom. Ali dobro, ajde vidimo. Vi si što, prijatelju? Sa idejom tu prebacivke, naravno. Naravno, ti pa ko što, nikako ti lepo ovaj udara u drvo, brati. Ko ti dade titulu? Popljuni ga, eto. Ne znam za tebe, prijatelj, ne znam ko ti dao titulu, ali taj ko ti dao titulu, taj te zezno, brati. Da ti kaže, deki, iskreno, taj ko ti dao titulu, prijatelju, taj te zezno. Vidi ovo drvo, udara u drvo, sunce ti poljebim. Ko ti dade titulu, zemljače? Čekaj, stani, prijatelju, opet vratim, pa opet prebacim. Jaj, nabaci na tikvu, Dejane, eto. Dođi na punjene paprike, zemljače. Dođi, zemljače, na punjene paprike. Ko ti dade titulu, sunce li mu poljubim? Da ga ja vidim, prijatelju. Ko je tebi dao titulu, eti? Da ti udarim žvaku jednu, eti. Ti, deki, udari jednu žvakicu, eti. E sad polako, eti. E sad plavi, eti. Možda ovde, eti. Čekaj, stani, prijatelju, sviđa mi se ovde. Ili ovo, samo možda to B8 da odigram i skakače 4. Sviđa mi se tu i skakače 4. Dobro, samo malo, moram da ga isfintiram, izvijeni manete. Pričat ćemo posle, prijatelju. Prijatelju moji dobri, pričat ćemo posle. Čekaj, stani, ovo ide ovde. Čekaj, prijatelju, pričat ćemo posle. I ovo ide ovde i F6. Kad ćušnem, baciš to se u džubre, brate. Dobro, imam pravo da mu kažem šta. Zašto misliš da ti neću da ti kažem? Ma šta kažeš, jeti. Ma boli me uvod za sve, ja imam svoje sne, bolim ove s titulom. Di mi donirao $10? Hvala ti, zemljače, na donaciju $10. Hvala ti, prijatelju, na $10. Iš odatle. Hvala ti, prijatelju, mnogo na donaciju $10. Tako je, prijatelju, 10 po 10. 10 po 10, hvala mi pozicijenog intermajstora. Kada je to pozicija jednog intermajstora? Sad ćemo vrlo brzo da saznamo. U nastavku epizode vodim intermajstora na more. Sad ću da ti pokažem, zemljače, zašto si ti intermajstora, ja sam doktor, zemljače. Doktor, bre! Dođi na punjene paprike, bre. Kako da demontirate intermajstora? Pa lako, bre. Prijatelju, intermajstor, ja ti skidem kapo, brate, ali sad samo ovako uvatiš i baciš to se u džubre, baciš i reci nije šak za mene. Idem da prodajem patofti, idem da prodajem paradajzi, jaja, metle i tako dalje. U demontažu, ovako nikog nisam... Nekog dugo vremena ovako nisam dobio, moram da priznam, brate. Dugo vremena ovako nekog nisam dobio, brate. Dugo vremena, brate. Top D2, SD2, puče, raspade se. Ulazi hitna, baca peškeri. Ajde, prijatelju. Ajde, prijatelju, nemoj da gledaš, brate. Nemoj da gledaš, prijatelju. I zato nemoj da ideš mojom ulicom. Kupio sam pištolj. Bruce Lee. Bruce Lee, malo jače Tarzana, eti. Ja ne znam, prijatelju, čemu se ti nadaš ovde, ali ja ne znam, živiš u nekoj nadi, veri, brate, šta da će, da se spasiš ovde, ne razumeni, eti. Pazi ovako, pazi onako. Šta ti je, prijatelju? Čupi! Joj, ima topa manje igra dalje, eti. Vidi ovo, ima topa manje igra dalje, brate. Pa ja stvarno ove sa titulom ne razumem, brate. Misliš to, koluster. Pazi, ima topa manje. Igra dalje, brate. Prijatelju, nemoj da laješ, prijatelju, nemoj sada laješ.
prijatelj, imaš to pa manje, igraš dalje. I stojiš ko punjena paprika, dobro šta sad je. Jednu ja da dobijem je. Znaš kako se kaže prijatelju, da ti kaže deki iskreno, pa jednu ja da dobijem večeras je. Čekaj da napunim papriku, čekaj da napunim papriku povoljno je. Čekaj prijatelju, punim paprike povoljno je. Pazi, čistop manje, pazi. Vreme manje, pozicija manje. Pio nikom ništa, brate, prijatelju, eto. I ovo ću da pojedim. Šah tu, zanima me gde ćeš, treba mi za novine, ali... Da li ima mat ovde? Šah tu, tu. Šah ovde, pojedeš tu, šah ovde. Kraljev 4, tope 4 mat. Nisam te vidio, čorav sam, brate. Izvini, prijatelju, čorav sam, eto. Čorav, brate, čorav čovjek, ne može šah da igra. Čorav čovjek prodaje patofne, eto. Aha, samo šah tu, pojedeš tu, šah tu i tope 4 mati, eto. Sad ću da ti pokažem što sam postao doktor, nemoj da brineš. I zato nemoj da ideš mojom ulicom. I zato nemoj, nemoj, nikada nemoj da ideš mojom ulicom, brate. Good game, sir. Sad ću da ti pokažem što sam postao doktor, zemlječe.